Ja što stoji sa tebi u kraju, nego njemu. Nego njemu sam u kraju, nisam tebi, nego sam njemu u kraju. Mama, nije mrzno tako da si pogrešno čuo. Ja nisam sa sela, ti si sa sela, nemoj prilaziti. Jesi nasilnik, to si dokazao. Drugo ništa, ne umeš me, niko ne može uvredi. Dobro, okej, neka se zakače za mene. Ti se zakačila za njega, bre. Ja sam mu dao njemu pare iz džepa koje je meni obećao. Sve ti jebe prošao. Kurvo raspala. Kurvo raspala. Mama ti je kurva. Kurvo raspala. Mama ti je kurva. Mama mi umrla. Kurvo raspala. Jebem li ti sve.